Za odbornik ima za prijezdične, jedan je od natpisa na osnovu kojeg su članovi lokalnog fronta Valjevo želeli da pitaju zbog čega je za 333,33% naknada gradskim odbornicima od ove sednice Skupštine grada veća. Odgovor na ovo još mnoga pitanja čeka, rečeno je na performansu koji su organizovali pre početka skupštinskog zasedanja. Možda je danas napornije sedeti po nekoliko sati, ne javljati se za diskusiju ni po jednoj tački dnevnog reda, a možda jednostavno teže dizati ruke, pa im je trebala dodatna motivacija, teško je to razumeti. Prošle godine su povećane cene nekih komunalnih usluga, povećane su cene parking servisa i vodovoda, a danas će ovi isti odbornici gotovo iznosno povećati cene usluga JKP Vidrak. A šta građani mogu da dobiju od ovih povećanja? Pa samo jedno i to veliko ništa. Što se tiče JKP Vidrak, teško je očekivati da će povećanje cena voditi, povećanje cena usluga voditi povećanju kvaliteta istih. Teško je očekivati neke investicije u opremu i modernizaciju rada, kada znamo da je prethodna direktorka najviše investirala u udobnost da dođe do radnog mesta, kupujući automobil koji je koristila i van radnog mesta, naravno. Zahvaljujući odbornicima koje je Petković nazvao profesionalnim dizačima ruku, građani Valjeva dobili su nevidljive mostove, pregrade koje umjesto da štite od poplava najvjerovatnije ih izazivaju. Malo šabana za mnogo para i još mnogo toga, smatraju u lokalnom frontu. Vjerovatno su oni time i zaslužili ovo povećanje. A pitamo kada će građani zaslužiti bolji život koji im se konstantno obećava. Šta su oni uradili da se smanji zagađenost vazduha? Slikali su se sa ministrom za životnu sredinu, stavili maske, ali mislim njihove maske padaju kada vidimo da je u budžetu opredeljeno samo 3 miliona za energetsku efikasnost. Šta to još možda se uradi i to je energetski efikasnost za 3 miliona? Sve je ovo jako teško razumeti. Mi pozivamo građane da se priključe, jer samo zajedno mi možemo da svrgnemo, samo zajedno mi možemo jednostavno da utičemo, da menjamo stvari, da promenimo vlast koja umjesto vlast da koristi, da rešava naše probleme, oni zapošljavaju svoje žene, ljubavnice, sinove, ćerke, rođake i sve druge podobne ljude. Jedan od razloga zašto bi sve trebalo menjati, kako kažu u lokalnom frontu, je sve prisutni odlazak mladih iz našeg grada.